lost our identity. Za današnju Radi samo utorak vam pokazujem kako radim ovaj jednostavni manikir koji svako, verujte mi, svako može da uradi. Dobila sam zahteve da snimim ovaj video odavno, ali ga tek sada ispunjavam. Pa da krenemo. Potrebno je nalakirati nokte sa vašim omiljenim lakom. Ja koristim ovaj divni ljubičasti koji je nažalost iz stare kolekcije She Style Zone lakova. Mislim da ih nema više u prodaji. Sa skidačem laka i špicastim kozmetičkim štapićem sam počistila tamo gde sam zabrljala, a kako sam lakirala sa levom rukom, pošto sam dešnjak, bilo je tu dosta brljotina, verujte mi. Zatim uzmete ukosnicu, ona će nam biti alat. Razdvojite je i koristit ćemo vrh koji je u obliku kuglice i idealan je za pravljenje tačkica po noktima. Ne treba vam nikakav specijalan pribor za ovo, kao što vidite. Ako ste namazale lak u tamnoj boji, onda iskoristite neki svetliji lak za dekorisanje noktiju. Ja koristim Essence lak koji je neke bež boje, nisam mogla da pronađem beli. I potrebno je malo laka nakapati na neku plastičnu površinu. Vrh ukosnice umačem u taj lak i na noktima pravim tačkice, tačnije 5 tačkica za početak i postavljam ih tako da formiraju cvetić. Zatim još jedan cvetić pored od 5 tačkica i još jedan ispod. Ukrasila sam nokte na kažiprstu, srednjem i dovolnom prstu. Kada sam završila sa svetlim lakom, vraćam se na lak sa kojim sam bojala cele nokte, na ljubičasti i sa njim ću, sada koristeći drugi kraj ukosnice, napraviti tačkice u sredini cvetića. Pošto ovo radim levom rukom, malo sam nespretnija, ali ako negde pogrešite, samo se vratite i ponovite prethodni korak. Istačkajte opet sa svetlim lakom, pa kada se osuši, opet sa tamnim lakom napravite središnje tačkice. Na kraju sve premazujem nadlakom i to je to. Možete ukrasiti sve nokte, celu nokatnu ploču, možete koristiti i razne kombinacije boja. Lako je i jednostavno, a skroz simpatično. Hvala vam što ste i ovog utorka ovde sa mnom, pozdravljam vas i vidimo se u narednom videu.